Ovo nedeljnim časom se završava oblast analognih mernih instrumenata. Zadaci se već neko vrijeme nalaze na sajtu, a ja bih sad da ih samo predstavim ukratko i da prođemo kroz jedan deo njih i kroz ovaj dokument. Ono što je već rađeno na ranijim vežbama se ticalo toga kolika je srednja vrednost signala. Ja sam već pokazala kako to možete da uradite, ali ovdje se postavlja pitanje kolika su i srednja i efektivna vrednost prosto periodičnog signala u OT koji je jednako u puta sinus omega t. Pa, rešenje je jednostavno. Dve formule koje bi trebalo da zapamtite, a nisu mnogo teške. Jedna je da se srednja vrednost računa prema ovoj formuli. To smo već imali i pokazivala sam vam Python kod u kome biste ovaj integral zamenili sumom. Znači, u srednje se računa kao 1 kroz t integral od 0 do t u od t dt, a efektivna vrednost se računa po veoma sličnoj formuli. Koren iz 1 kroz t, vidite, integral od 0 do t, samo što je ovde u na kvadrat od t dt. E sad, pošto se radi o vrlo jednostavnom signalu u sinus omega t, je li tako, to taj samo deo treba da zamenimo u ovaj izraz. Pa je u srednje, 1 kroz t, integral od 0 do t, u sinus omega t dt, u može da izađe ispred integrala, zato što se radi o konstanti, je li tako, ovo nam je amplituda, i ostaje sinus omega t. Integral od sinusa je minus kosinus od 0 do t i prosto stavite minus kosinus pa zamenite ove vrednosti za t i za nula, jel tako? Ovdje bi bilo minus kosinus, pa zato prelazi u plus. I vrlo jednostavno se dolazi do rešenja da je to jednako nuli. Ako se sjećate, ovo smo tražili i na osciloskopu, kako tamo treba podesiti prikaz na kanalu 1, na kanalu 2. Druga stvar, rekli smo da vi sa osciloskopa kada vidite, pošto ovaj signal očigledno, pogledajte kakav je izraz za njega, u OT jednako u sinus omega T, očigledno osciluje oko nule, znači ta vrednost oko koje osciluje bi zapravo trebalo da bude njegova srednja vrednost. To pokazuje i formula. Ja nemam ništa protiv da kada su ovakvi signali prikazani na grafiku, da nema potrebe da rešavate ovaj integral, već da mi rečima objasnite kako bi se ili to računalo u Pythonu ili na osnovu čega ste zaključili kolika je srednja vrednost. Ako objasnite jedna do dve rečenice, sasvim dovoljno, priznaću zadatak na kolokvijumu ili ispitu. E sad, efektivna vrednost je malo kompleksnija za račun, nećete moći baš tako jednostavno da očitate sa prikaza na ekranu osciloskopa ili prikaza signala, kao što možete da radite sa srednjom vrednošću, ali isto ovdje menjam u efektivno 1 kroz t, integral od 0 do t, e sad se kvadrira i u i sinus i naravno pošto je u na kvadrat isto konstanta, odnosno amplituda na kvadrat, kao što je bilo u, takođe može da pređe ispred integrala, pa dobijemo koren iz u na kvadrat kroz t, sinus na kvadrat omega t. E sad, ko se ne seća, neka se podsjeti, nije pretjerano teško rešavanje ovog integrala, zato što se uvodi jedna smena da je sinus na kvadrat omega t jednako 1 polovina 1 minus kosinus 2 omega t. Pa se nakon uvođenja te smene ovaj integral predstavlja kao razlika dva integrala koji se potom prvi se vrlo jednostavno rešava pošto je konstanta, je li tako? Drugi je integral od kosinusa i onda na kraju ono što se dobije kao rezultat je u kroz koren iz 2. Ja bih vam savjetovala da ipak da su ovo drugačiji uslovi rada i da nije ovih video snimaka. Ja bih definitivno ovo na časovima vežbi pisala na tabli i mislim da je vrlo zgodno da pauzirate video i da uzmete papir i olovku da prosto zapišete. Ovo su prosti računi, ali kada jednom budete napisali, bit će vam znatno jednostavnije. Efektivna vrednost prosto periodičnog signala je jednaka u kroz koren iz 2 i ako budem dala da računate efektivnu vrednost signala, očekivaću da možete da primenite ovu formulu, a ne da pišete na pamet, recimo da je tu u kroz koren iz 2. Ok.
E sad, zašto su nam važne efektivna i srednja vrednost? Pa sećate se da smo imali one instrumente sa pokretnim gvožđem i pokretnim kalemom i oni mere različite vrednosti napona. Pa ajde da vidimo šta kaže sledeći zadatak. Kako bi se omogućilo merenje napona kroz prosto periodičnih signala, primjenom instrumenta sa pokretnim kalemom, koji meri srednju vrednost signala, to je DC vrednost, koju smo prvo uračunali u prethodnom zadatku, kaže da se koristi ispravljači zasnovani na primjeni dioda. I ovde vam je dato jednostrano, ovde dvostrano ispravljačko kolo. I pitanje je koliko je pokazivanje instrumenta sa pokretnim kalemom kada se na njega dovede jednostrano i dvostrano ispravljen prosto periodični signal. Pa pričali smo o tome da instrument sa pokretnim kalemom prosto meri srednju vrednost signala i postavilo se pitanje kada na njega dovedete na izmenični signal. Međutim, postavilo se pitanje, ali šta ako ja hoću da nekako on izmeri amplitudu? Pa postoje dve opcije. To je da mi nekako malo promenimo taj signal. E sad, pogledajte kako izgleda prosto periodičan signal, recimo čija peak-to-peak vrednost 2 volta. Znači, on osciluje od minus 1 do 1 volt. I sad obratite pažnju, ako mi njega transformišemo tako što ga jednostrano ispravimo, šta znači jednostrano ispravljanje? Znači da sve negativne vrednosti postaju nula, a pozitivne ostaju tu gde jesu. I to nam omogućava ova jedna dioda sa otpornikom kroz koju prođe naš napon. Merimo napon na otporniku, je li tako? Ovo je nekakav generator impulsa i ovde je naš instrument. I sad, ono što dobijemo je ovaj svetlo-sivom bojom prikazan signal. Ako na tom signalu sada uđe u instrument sa pokretnim kalemom i računamo mu srednju vrednost, a njegova srednja vrednost zavisit će od amplitude, znači bit će neka konačna vrednost, pošto znamo da je jednaka nuli, obzirom da on osciluje oko nule. E sad, sličan princip možemo da primenimo i kod kola za dvostrano ispravljanje. Ako imamo grecov spoj ili 4 diode, obratite pažnju, možda neko od vas slušaš neke predmete sa katedre za elektroniku ili ste nešto dodatno učili, osim grecovog spoja ima još kola, znači ovo nije jedino kolo koje može da vrši dvostrano ispravljanje. Šta znači dvostrano ispravljanje? To je prosto naziv za apsolutnu vrednost. Kada biste na računaru uzeli diskretizovan ovaj signal, digitalizovan njegov reprezent, odredili mu apsolutnu vrednost, vi biste dobili ovaj signal ovde koji je prikazan svetlo-sivom bojom, odnosno da su svi pozitivni delovi signala ostali pozitivni, a da su negativni delovi postali pozitivni. Dakle, pored grecovog spoja postoje i druga kola i ovde vam je dato kako to može analogno da se uradi. Logično je da digitalno bi bila apsolutna vrednost, ali kada radimo analogno, onda koristimo različite elektronske sklopove. Kada ovo dovedemo na instrument sa pokretnim kalemom, on će isto pokazati neku pozitivnu vrednost koja će zavisiti opet od amplitude. Prema tome, mi smo omogućili da instrument koji meri isključivo srednju vrednost može da izmeri i vrednost koja je srazmerna amplitudi. E sad, obratite pažnju, pričali smo o onoj površini ispod grafika, sećate se kad smo o Python kodu, znači ta površina ispod mora biti ista kao površina iznad signala i obratite pažnju da će ovde sigurno biti duplo veća srednja vrednost dvostrano ispravljenog nego srednja vrednost jednostrano ispravljenog signala. Nekako se nameće kada pogledate ove signale, ali ajde da vidimo kako izgledaju ti obrasci. Pa za jednostrano ispravljen signal i dvostrano, šta menjate u prethodnim izrazima? Pa prosto samo treba da zamenite koje su vam granice integrala. Pošto je malo pre integral bio od 0 do t, je li tako? Sad, pošto postoji 0 je kompletno onaj negativni deo, sad postoji deo periode od 0 do t pola, a od t pola do t nema ništa, to je 0. Tako da od 0 do t pola računamo integral. Ovaj integral možemo da menjamo po 2pi od t puta t, znači može da se uvede smena rešavanjem ovog integrala i ono što dobijamo je u 0 kroz pi. Dakle, srednja vrednost napona za prosto periodičan jednostrano ispravljen signal je u 0 kroz pi. Šta ovo zapravo praktično znači? Praktično to znači ako imate instrument sa pokretnim kalemom koji može da vam izmeri srednju vrednost signala, ali ako pre njega dodate jednostrano ispravljanje, to je ona dioda sa otpornikom,
onda možete da izmerite i amplitudu, odnosno amplitudu kroz pi. Tako da, to je recimo jedna od pogodnosti. Čemu je jednaka integral od dvostrano ispravljenog signala? Pa evo vidite, u nula apsolutna vrednost sinus omega t dt. Kada se sve to zameni, dobije se potpuno očekivano. Ja vas ovde opet molim da uzmete papir i olovku u ruke, ja prosto nemam mogućnost da sve pišem na papiru. Znači, dobije se da je to jednako 2 u nula kroz pi, što je naravno i očekivano da je ova srednja vrednost duplo veća od one prethodne srednje vrednosti. Kako koristimo instrument sa pokretnim kalemom? Pa već smo rekli da bi mogao da meri efektivnu, a ne srednju vrednost signala, ako signal prvo dovedemo na ispravljačko kolo i postoji jedan faktor oblika, to je koeficijent koji kaže odnos efektivne i srednje vrednosti signala je za jednostrano ispravljanje 2,22 i za dvostrano ispravljanje 1,11. Znači, kada biste uzeli i našli odnos efektivne vrednosti prosto periodičnog napona u odnosu na srednju vrednost, dobili biste ove koeficijente. I to znači da ako imamo na raspolaganju instrument sa pokretnim kalemom i mi im kažemo da on meri efektivnu vrednost ako ga stavimo u nekakav prekidač koji će da uključi jednostrano i dvostrano ispravljanje i koji će s ovom konstantom da pomnoži vrednost, onda možemo da kažemo da taj instrument pored srednje meri i efektivno. Sve prethodne relacije koje ste videli, osim što važe za prosto periodični napon, one važe i za idealne diode. Znači, u praksi ništa nije tako idealno i osim toga što nemamo baš uvek na raspolaganju prosto periodični napon, takođe nemamo ni idealne diode. Zašto realna dioda ne provodi idealnu struju? Pa može doći, ako ovo budete praktično nekada realizovali, mi nećemo to realizovati na vežbama, ali čisto da znate, ako budete praktično realizovali, može doći do grešaka usled toga što diode nisu idealne. Okay. E sad, treći zadatak se takođe odnosi na nešto slično i kaže koja vrednost će biti prikazana na instrumentu ako je nula instrumenta sa pokretnim kalemom, dovedem pravougaoni signal sa slike 2. Šta to znači? To znači da ste pitani da odredite srednju vrednost ovog pravougaonog signala i kaže ako se ovaj signal dovodi na ulaz kola za dvostrano ispravljanje, koliki će biti odnos efektivne vrednosti signala i srednje vrednosti dvostrano ispravljenog signala. Malo pre smo rekli da je taj odnos za dvostrano 1,11, pa ajde da vidimo šta može ovde da se uradi. Vidite kako signal izgleda. Rekli smo da ovde možete odmah da odredite kolika je srednja vrednost. Mi ćemo raditi preko integrala, ali ajde samo za trenutak da pogledamo signal, da pretpostavimo šta na njemu može da se otkrije. Pa možete da vidite kolika je, kada bi recimo srednja vrednost bila nula, pretpostavka, koliko ima površina ispod srednje vrednosti i iznad srednje vrednosti samog signala. Ispod je 4 ova kvadratića, a iznad je 5. Što znači da će negde biti pola površine ovog kvadrata, znači bit će pozitivna srednja vrednost ovog signala. Ajde da vidimo da li je to istina. Da, i zamislite da je ovo nula, pošto ovde ima 2, ovde 5, ukupno ih ima 7, od 0 do 2 sedmine, pardon, od 0 do 5 5 sedmina i od 5 sedmina do 7 sedmina. Znači, odavde je meren na početak signala. Vi ste mogli naravno i odavde da merite, sve zavisi kako određujete. Od 0 do 5 sedmina i od 5 sedmina do t je jednako jedinici, od 5 sedmina do t je minus 2. Mogli ste i od 0 do 2 sedmine, pa od 2 sedmine do t da bude obrnuta ove vrednosti. U svakom slučaju, ovo stavljate u integral. Evo ga, ona je opšta formula, ali sada imamo 1 kroz t, deo signala od 1 do 5 sedmina i deo signala od 5 sedmina do t. Kada zamenite ove konstante, 1 volt minus 2 volta, dobijete da je 1 sedmina V, što je negde bilo i očekivano, ali tako, odnosno 0,14 volti je jednako kolika je srednja vrednost signala. E sad, ako se signal sa slike 2, malo pre koje ste imali, dovede na kolo za dvostrano ispravljanje, to je kao kad ste ga provukli kroz apsolutnu vrednost i ono što smo malo pre imali da je minus 2, sada postaje plus 2.
Ono što je bilo plus 1 ostaje plus 1 i sada možemo da pišemo sledeći izraz. Prema formuli za srednju vrednost dobila se relacija 1,28V, što bi trebalo da je više, jel tako? Malo pre smo imali 0,14V, više, veća je površina grafika iznad nule, pa je to za očekivati. Međutim, ako se isti signal jednostrano ispravi, naravno ne postoji ovaj drugi deo, onda je 0,71V ostaje. E sad da proverimo da li važi faktor oblika za jednostrano i dvostrano ispravljanje. Efektivna vrednost je jednaka 1 kroz t, integral od 0 do t v na kvadrat po t. Šta kvadramo? Kvadramo 1 volt i minus 2 volta. Isto smo računali od 0 do 5 sedmina t i od 5 sedmina t do ukupno t i dobijemo da je to 1,36 volti. Faktor oblika za jednostrano ispravljanje bi bio 1,91, a za dvostrano 1,06. I ovo je vrlo dobar prikaz, vrlo indikativan zadatak. Zašto? Zato što on kaže da onaj odnos efektivne i srednje vrednosti koji se inače ugrađuju u takve instrumente, 1,11 i 2,22, važi samo ako su ti signali prosto periodični. Ako su ti signali, na primjer, četvrtke i nisu sinusi, taj odnos više ne važi. I ovo je jako važno kada koristite instrument, da znate šta vaš instrument meri. Jer ako je vaš instrument, instrument sa pokretnim kalemom, i ako on u sebi sadrži kola za dvostrano i jednostrano ispravljanje, onda nemojte da se pouzdate da će dobro izmeriti efektivnu vrednost neke vaše četvrtke. Naprimjer, ako ste četvrtku doveli na ulaz instrumenta kao što smo to ovde uradili. Ok? Sad bi trebalo da pređemo na šantiranje ampermetra i ja ću ovde da napravim kratak prekid, pošto bih volala na papiru da vam pokažem kako ampermetar može da se šantira. Okay. Sada ću objasniti kako se vrši šantiranje ampermetra. Zamislimo da imamo jedan ampermetar čija je unutrašnja otpornost, u zadacima obično piše R0, i koji ima mogućnost da meri neku struju i A koja prolazi kroz ovaj ampermetar. Da bismo proširili opseg ampermetra, dodajemo mu šant, to jest otpornik, paralelno. I obratite pažnju da otpornik dodajem paralelno i ampermetru i njegovoj unutrašnjoj otpornosti. Ampermetar koji sam dodala je RS i ima neku novu struju maksimalno, recimo Imax. Ovo su novi priključci tog ampermetra. Najčešće u zadacima imate datu struju kroz ampermetar i A, nekad se označava kao i nula, i zamislite da je jednako 1 mA. Zadatak koji sam dala zapravo oslikava jedan ampermetar koji imamo u laboratoriji analogni. Onda da je R0 jednako 220 ohma i da je Imax, pošto ima više Imaxa, ali Imax 1 je jednako 15 mA. Kako da se proračuna otpornost šanta? Pa vrlo jednostavno. Prvo pogledamo kolika je struja kroz šant IS. Ta struja je jednaka razlici maksimalne struje i struje kroz šant, pa je IE struje kroz ampermetar, IS je jednako Imax, ili Imax 1, je li tako, minus IA. Prema tome, vrlo jednostavnim rešavanjem kola, tako što kažemo da je napon u paralelnim granama isti, RS puta IS je jednako R0 puta IA, odnosno RS puta Imax 1 minus IA je jednako R0 puta IA. Mi odavde možemo da izvedemo izraz za računanje otpornosti šanta, vrlo jednostavno, RS je R0 puta IA kroz Imax 1 minus IA. Obzirom da su sve ove vrednosti u zadatku date, vrlo jednostavno se dolazi do rešenja kolika je otpornost šanta. Sledeći deo zadatka se odnosi na to kako da se poveća otpornost, kako da se ampermetar koristi kao voltmetar. Sad nekad vidjet ćete neko
taj otpornik naziva šant, ali to nije šant, to je prosto otpornik koji se dodaje redno ampermetru. I opet krećemo od iste priče, imamo R0, je li tako, kao unutrašnju otpornost našeg instrumenta, ovde su mu krajevi, i imamo neku struju IA. Dodajemo otpornik, recimo da je to otpornik R1, je li tako, tako da možemo da merimo napon primenom ovog ampermetra. Kako dodajemo otpornik? Dodajemo ga paralelno, pa je naš novi voltmetar ima sledeće elemente. Otpornik R1, ampermetar A, otpornik R0, je li tako, i ovo su krajevi našeg voltmetra. Pošto kroz ampermetar će uvek proticati ova struja IA, naše novo U, nazovimo ga U-max, U-max će biti jednako proizvodu struje IA i otpornosti R1 plus R0. Odavde vrlo jednostavno dobijamo koliki je otpornik koji je potrebno dodati redno ampermetru da bi se on koristio kao voltmetar ili da bi mu se promenio opseg za računanje napona. I ovo je jednako U max sa IA minus R0. I evo, vrlo jednostavno smo došli do konačnog izraza. Obratite pažnju da kod toga kada od ampermetra pravimo voltmetar, znači kada dođemo do ove šeme, prvo ovo su novi priključci instrumenta i drugo obratite pažnju da je otpornost voltmetra jednako rednoj vezi R1 plus R0. Vratit ću samo onaj list s početka na kome smo izveli koliki je treba da je šant koji dodajemo paralelno našem ampermetru da bismo mogli da mu proširimo strujni opseg. Obratite pažnju kolika je unutrašnja otpornost ovog novog ampermetra čiji su sada instrumenti ovde. I ovo je ukupno novi ampermetar. Unutrašnja otpornost, znači R0 novo, da ga tako nazovemo, je jednako paralelnoj vezi između R šanta i unutrašnje otpornosti. Tako da vodite račun u zadacima, vrlo često može da se desi da dam da izračunate unutrašnju otpornost ovog novog instrumenta, pored toga što mogu da dam zadatak da računate otpornost šanta ili otpornika kog dodajemo redno ampermetru da bi mogao da meri napon. Ok, sad kad ste videli kako može da se proširi opseg ampermetra i kako on može da se šantira određenim otpornikom koji se dodali paralelno ampermetru i takođe pošto ste videli kako dodavanjem rednog otpornika možemo da ampermetar koristimo kao voltmetar, da vidimo ponovo šta je bio zadatak. Zadatak kaže, i to je baš taj ampermetar koji ja imam u laboratoriji, da mu je maksimalna struja 1 mA, baš je malo, znam, ali dobro, unutrašnja otpornost 200 Ohma i da želimo da proširimo njegov opseg na 15, 20 i 30 mA, a da omogućimo da meri napon 10, 20 i 50 V. E sad, ovde ja ću vrlo često u zadacima davati možda nekakve realizacije ovih šantova i ovde su prikazane nekakve tipične realizacije šantova. Sad, jedina stvar na koju treba da obratite pažnju, koja se ovde razlikuje u odnosu na ono što sam pisala po papiru, jeste da ovde, ako pogledate u ovom položaju trenutno, imate zbir otpornika R1, R2, R3 kao šantove. Znači, nije jedan otpornik pa mi biramo. U ovom položaju su R2 plus R1 i u trećem položaju je R1, pa morate na kraju da rešite sistem jednačina od tri nepoznate, je li tako? I što se tiče samog napona, napon se meri sa tri različita otpornika, znači ovde samo u zavisnosti gde vam je prekidač računate R1, R2, R3, ali ovde sa šantom bude malo kompleksnije, pošto ti šantovi nastaju kao paralelna veza. Šta vam je moj savet? Moj savet je da izračunate sva tri šanta odvojeno, kao što sam ja ovde RS1, RS2, RS3, pošto imate sve, imate kolika je struja maksimalna ampermetra, imate kolike su proširenje strujnog opsega za dodavanje šanta, imate kolika je unutrašnja otpornost ampermetra, bukvalno imate sve. Kad to budete proračunali, dobit ćete da su RS1, RS2 i RS3 u ovim vrednostima i onda ćete videti da je RS1, R1 plus R2 plus R3, RS2, R1 plus R2 i tako dalje i onda ćete moći da izračunate pojedinačno
pojedinačne otpornosti ovih otpornika. Na što bih vam skrenula pažnju? Pa skrenula bih vam pažnju da ako uzimamo 15, 20 i 30 miliampera, ovdje imamo šantove koji su 14, 10 i 6,9. Šta to znači? Kako povećavam strujni opseg, tako mi se smanjuje otpornost šanta. Prema tome, postoji granična vrednost, postoji neka maksimalna vrednost do koje ja mogu da povećavam proširenje strujnog opsega. Sigurno ne mogu s ovim da merim 1 amper. I zašto kažem da je 6,9 ohma kompleksno, pa 6,9 ohma ako imate, to znači kao da imate 3 kabla sa banana konektorima, obično je 2 ohma otpornost jednog kabla koji mi vrlo često računamo u kratak spoj, tako da je ovo već 3 kratka spoja. 30 miliampera je već negde plafon, da kažemo, za ovaj ampermetar i za njegovo računanje i o tome također treba da vodite računa pošto postoji fizički ostvariva otpornost koja može da se doda. Ovde je samo jedna greška, to ću videti u nekom momentu da ispravim, neću sad previše da menjam te fajlove, ovi omi ne treba da budu ispisani kurzivom, to jest italikom, već plain text. Ok. Proširenje mernog opsega za merenje napona. Znači ovde prosto zamenite 10, 20 i 50 volti u ono u maks i dobijete 19.840, 9.800 za ove vrednosti napona. Također, obratite pažnju da ako hoćete ampermetar da koristite sa pokretnim kalemom, da koristite kao voltmetar, ako povećavate napon, poveća vam se i otpornost šanta koju dodajete. Takođe, postoji neko fizičko ograničenje u otporniku koji možemo da dodamo. Recimo, da bi 100 kiloma je baš onako, da kažemo, u većini primjena relativno velika otpornost, a 1 mega ohm zaista jeste, pogotovo ako se radi o onim štampanim kolima, što bi rekli printed circuit board. Ok. Tako da postoji neki maksimalni napon koji vi možete da omogućite da vaš ampermetar meri dodavanjem ovog otpornika redno, što znači da postoji praktično ograničenje u realizaciji ovih različitih opsega. E sad smo došli do toga kako se meri otpornost uz pomoć ampermetra i voltmetra. Znači, malo smo zagazili, to moram da kažem, u lekciju koja ide napred, ali ja prosto ne mogu da ih razgraničim previše, zato što merenje otpornosti ćemo još o tome da pričamo na predavanju sledeće sedmice, ali prije nego što pričamo o njemu, sasvim dovoljno znanja imate da radite zadatke, jer trenutno su važni analogni instrumenti. Ideja je ako imate jedan ampermetar, jedan voltmetar, jedan izvor napajanja, pustite nekakav napon i dovedete struju kroz vaš nepoznat otpornik, izmerite koliko ste struju doveli ili napon i podelite te dve vrednosti. To je ideja naponske i strujne veze i ajmo sad vidimo kako biste analizirali ova dva kola. Naponska veza jednostavno se može predstaviti jednim izvorom napona, je li tako? Potom ampermetrom koji se redno vezuje za ovaj izvor. Onda se redno vezuje RX, naša nepoznata otpornost koju treba da merimo. I na kraju paralelno sa RX-om se vezuje voltmetar. Kao što vidite, ovo je jedno vrlo jednostavno kolo koje se sastoji iz izvora, iz otpornika i dva instrumenta. Ampermetar je vezan redno u kolu, voltmetar je vezan paralelno u kolu. Ideja je da ovim voltmetrom merimo napon U, ovim ampermetrom struju I i da na kraju izračunamo našu otpornost kao U kroz I. Kako se analizira ovo kolo? Pa pretpostavimo prvi uslov sledeći. Neka je prvi uslov da je ampermetar RA neka konačna vrednost. Jer inače u ovom kolu, malo pre nisam spomenula, ali RA pretpostavljamo da je jednako nuli i RV pretpostavljamo da je beskonačno veliko. I zato kada ovo kolo rešavamo, ampermetar menjamo kratkim spojem, a voltmetar otvorenom vezom i dobijamo kolo koje izgleda ovako. Znači samo RX i samo E. Jel' tako?
I ovo je idealno kolo kakvo nikad nemamo u merenjima i zato hoćemo da ga analiziramo na sledeći način. Radit ćemo postepenu analizu. Prvo ćemo da pretpostavimo da RA nije različito od nule, da je to neka konačna vrednost i da istovremeno RV teži beskonačnosti. Tako da ovaj voltmetar možemo da zamenimo otvorenom vezom. I ajmo samo da skiciramo to kolo iznova. Znači imamo sada nekakvo RA, ampermetar redno vezan, onda dolazi ovo RX koje treba da merimo. Ja ću namerno da ostavim ove krajeve čisto da steknete utisak da ovde nema instrumenta, pošto smo rekli da RV teži beskonačnosti, ali ovde merimo napon U i ampermetar meri napon I, jel tako? I ovde imamo E kao napajanje u kolu. Ajmo da vidimo kako se ovo kolo razlikuje od ovog ovde kola. U ovom ovde kolu struja je bila jednaka E kroz RX, a u ovom kolu struja je jednaka E kroz RX plus RA. I tačno je, struja će biti drugačija, ali kakav će biti napon? Napon će biti jednak toj struji puta RX. Šta to znači? To znači da RX je ostalo jednako naponu na voltmetru, naponu koji meri voltmetar, kroz struja kroz ampermetar, zato što struja koja protiče ovuda je ista struja koja protiče ovuda. Tačno je da naša struja nije ista kao što bi bila struja u ovom kolu, ali ono što nas zanima je RX, pa je odnos U kroz I isti kao što bi bio u ovom ovde kolu. Ok, ajmo da napravimo drugi deo. Ja ću malo da pomerim ovaj list, da možemo da vidimo. Jedan deo nećete videti, ali vidjet ćemo drugi deo kola, samo da ga precrtam. Znači, druga analiza kaže da je RA jednako nuli i da je RV nije, ne teži beskonačnosti, znači neka konačna vrednost. Ovo se mogli lepše da zapišem, ali zamislite da RV postoji. Ok, kako onda crtamo ovo početno kolo? Ovde nam je neko napajanje E, ono ostaje na svom mestu. Ampermetar je jednak nuli, znači više nemamo RA. Ovde imamo RX, ali u paralelnoj grani više nije otvorena veza, već imamo RV i ovde dolazi voltmetar, je li tako? Merimo napon U i merimo struju I kroz ampermetar. E sad, obratite pažnju na sledeće. Struja I je ovde jednaka E kroz paralelna veza između RX i RV. Da li je struja I ista struja kroz ampermetar i kroz RX? Nije. Ona se grana na struju IX i na struju IV, pa je I jednako IX plus IV. Čemu je jednak napon koji merimo na voltmetru? Napon je jednak RX puta IX. Pa je naše RX tačno, sledi da je RX jednako U kroz IX. Kada bismo merili struju kroz ampermetar, ona bi bila I, ta struja se razlikuje za IV, jel tako? I onda ovaj izraz ne bi bio istinit, zato što kada izračunamo da je RX jednako U kroz I, to ne bi bilo isto kao ovaj izraz za našu nepoznatu otpornost. Prema tome, šta može da se zaključi iz ove analize, sad samo da pomerim papir da možete da vidite sve zajedno, može da se zaključi da u naponskoj vezi merenje otpornosti ne zavisi od toga kakav je ampermetar. Znači, unutrašnja otpornost ampermetra nema uticaja, može da bude neka vrednost koja je veća od nule, može čak da bude vrednost veća od RX, uspećemo da tačno izmerimo otpornost RX. Međutim, naponska veza zavisi od unutrašnje otpornosti voltmetra i pošto zavisi od nje, onda neće biti tačno merenje primenom ovog voltmetra i ovog ampermetra. Tako da za naponsku vezu treba da biramo otpornike koji su relativno manji u odnosu na unutrašnju otpornost voltmetra. Zato se kaže da je naponska veza služi za merenje malih otpornosti. Kad kažemo malih otpornosti, mislimo da RX treba da bude značajno manje od RV u tom smislu. I naponska se zove zato što zavisi od voltmetra, to jest od merenja napona. Ajmo na isti način da analiziramo strujnu vezu.
kako izgleda kolo, šema za strujnu vezu? Pa vrlo slično. Znači, opet imamo neko, u ovom slučaju, jednosmerno napajanje. Paralelno sa napajanjem dovodimo voltmetar, obratite pažnju, onda ovde redno vezujemo ampermetar i na kraju vezujemo nepoznatu otpornost RX. Imamo struju I koja protiče kroz ampermetar koju on meri i naponu RX merimo tako što izmerimo napon i podelimo sa strujom. I ovo je naravno u idealnoj varijanti u kojoj bismo kolo, opet bi se kolo svelo kao malo pre kada bi unutrašnja otpornost voltmetra bila beskonačno velika, ovde bi bila otvorena veza, jel tako? Unutrašnja otpornost ampermetra kada bi bila nula, odnosno kratkim spojem bismo mogli da zamenimo ampermetar i mi bismo dobili da je ovaj izraz u potpunosti tačan. Ajmo da ga analiziramo na sličan način, ali ajmo sada u prvom slučaju da kažemo da je RA jednako nuli, a da je, što je idealan ampermetar, a da je RV neka konačna vrednost. Obeležimo konačnu vrednost na ovaj način, iako nije baš idealno ovako obeleženo. Ajde da vidimo kako bi onda izgledalo kolo. Kolo bi ovdje imalo napajanje E. Pošto smo rekli da RV nije konačno, ovdje bismo imali nekakvo RV, jel tako i voltmetar. Ampermetar ne bi bio malte ne kratak spoj, ali ajde možemo da ga nacrtamo i ovdje bi bilo RX. Struja I koja teče kroz RX nije ista kao struja koja teče kroz RV. I obratite pažnju da ovdje ima neka struja IE koja je jednaka E kroz paralelna veza RV-RX. I da postoji IX i IV i da je IE jednako IV plus IX, je li tako? Što se razlikuje od ove situacije gore? Međutim, obratite pažnju da je naše RX jednako napona RX-u kroz IX. Prema tome, ako voltmetar ovdje neće puno promeniti, konačna otpornost voltmetra neće promeniti izraz, zato što RX I dalje jeste napon na voltmetru kroz struja kroz ampermetar. Ajmo da vidimo drugu situaciju. Druga situacija kaže da ampermetar ima neku konačnu otpornost koju ne možemo da zanemarimo, a da nam voltmetar gotovo idealan, to jest da njegova unutrašnja otpornost teži nuli. Kako bismo preslikali ovu strujnu vezu? Pa lepo, napajanje ostaje tamo gdje jeste. Voltmetar možemo slobodno da zamenimo otvorenom vezom, ali da kažemo da tu merimo neki napon U. I ono što sada imamo, imamo RA i naše RX. Kolika je struja? Struja kroz E, kroz RA i kroz RX je ista struja I. I I je jednako E kroz RA plus RX. To je ta struja. E sad, koliko je U? U je jednako I puta RA plus RX. Da li je U kroz I jednako RX? Pa nije. Zato što je ovo napon na oba otpornika, jel tako? Zbir napona na RA, zbir napona na RX. Prema tome, iako je struja, ta struja koja prolazi kroz RX, napon koji voltmetar meri više nije napon samo na tom otporniku, to je zbir napona na unutrašnje otpornosti ampermetra i na unutrašnje otpornosti našeg nepoznatog otpornika. Šta ovo znači? Pa ako pogledamo sve ukupno, za strujnu vezu možemo da kažemo da je jako bitna unutrašnja otpornost ampermetra i da bismo mogli da merimo strujnom vezom, osim toga što ona mora da bude bliska nuli, možemo da kažemo da ona mora da bude mnogo manja od našeg RX-a da bismo uopšte mogli da je zanemarimo. Zato se vrlo često kaže da strujna veza služi za merenje velikih otpornosti, a zapravo se misli na relativno velike otpornosti u odnosu na unutrašnju otpornost ampermetra. Zove se strujna veza jer nam je važno merenje struje i važno je kolika je vrijednost RA, znači unutrašnje otpornosti ampermetra. U praksi se mogu dobiti veoma velike greške, ali o tome kasnije. E sad, pošto ste vidjeli kako bi se analizirala ta dva kola, možemo da nastavimo sa rešavanjem zadatka.
Šta je tekst? Ovde je bilo pitanje objasniti za koje otpornosti su pogodne sledeće veze i od čega zavisi tačnost merenja. Pa rekli smo u naponskoj vezi zavisi od unutrašnje otpornosti voltmetra, ustrojene veze od unutrašnje otpornosti ampermetra. Ali ajmo da pogledamo dve veze koje nismo do sada analizirali. Jedna se zove redna. I krajnje je jednostavna. Ideja je da vi imate dva otpornika koje su redno vezane za vaš izvor napajanja i da voltmetar dovedete prvo na RE, a potom na RX. I da poređenjem napona na ovim otpornostima vi zaključite prosto koliko je RX ako vam je RE poznato i ako su vam poznate oba napona. I ovo maltene liči, nije u potpunosti redna veza naponski razdelnik, ali liči malo na naponski razdelnik. Pa šta je ideja? Ako recimo ovo RX je negde nalik RV u voltmetra, onda je ideja da će ovde biti tačno merenje ako voltmetar podjednako loše ili podjednako dobro utiče na oba ova otpornika. Kako ćemo da omogućimo da podjednako dobro i podjednako loše utiče? Pa tako što će RX i RE biti sličnih vrednosti. I zato će biti moguće da se to proračuna. Takođe, isto važi i za paralelnu vezu. Obratite pažnju, takođe paralelna veza zapravo uopšte nije paralelna veza. Vi imate jednu situaciju u kojoj RE ne postoji u kolu, imate drugu situaciju kada ovaj prekidač pređe u drugi položaj, kada RX ne postoji u kolu. I podjednaka pretpostavka važi kao sa prethodnom vezom, a to je da kada stavite da će ampermetar podjednako dobro ili podjednako loše uticati na merenja ako su RX i ovaj otpornik koji znamo, koji poredimo, sličnih veličina. Da li su bliski RA ili su daleko od RA. To je recimo, pošto sad je postavlja se pitanje kako vi da postignete da odaberete RA koje je dovoljno blisko RX, pa jedna od opcija je da vam ovde bude negde na pola. Znači, napon bude pola, a ovde je opcija da vam struja bude slična, pa onda tako pogađate RE dok vam ne bude struja slična. Ono zbog čega ćemo mi sledeće nedelje da radimo ove četiri veze za merenje otpornosti, sad ih spominjemo zato što su važne sa stanovišta kako možemo da koristimo ampermetar i voltmetar u kolu. One su važne zato što kada budemo pričali o tačnosti merenja, mnogo je bolje meriti sa jednim instrumentom, jer jedan instrument ipak unosi neku grešku merenja, da tako kažemo, neku mernu nesigurnost tipa B, o kojoj će još biti reči, a ovde imamo dve merne nesigurnosti tipa B, jer postoje dva instrumenta. E sad kažem, zadatak, i ovo ostavljam vama da uradite, iako postoji rešenje, neću ga ja ovde raditi, samo ću kratko prokomentarisati. Kaže, date su vam otpornosti i koristi se naponska veza. Ono što je pitanje je kolike će biti vrednosti izmerenih otpornosti primenom predloženog kola ako se napon meri instrumentom čija je otpornost 24 kΩ. Što treba da uradite? Merena otpornost je ona otpornost kada vi unesete sve realne unutrašnje otpornosti u kolo, uključujući 24 kΩ. A pretpostavljeno je ono U kroz I koje ste malo pre videli u izvođenju. Tako da vama ostavljam ovo da uradite, imate kompletno rešenje gde možete da proverite o čemu se dalje radi. Takođe, slično važi i za paralelnu vezu. Postavlja se pitanje koliko je unutrašnja otpornost ampermetra, ako smo dobili neke određene vrednosti koje su ovde izmerene, i takođe možete vrlo jednostavno primenom Ohmovog zakona da izračunate šta je važno. Kako biste u Pythonu realizovali jednostrano i dvostrano ispravljanje signala? Pa ja sam to već pominjala do sad više puta. Uzeli biste jednu if strukturu za jednostrano ispravljanje, pa ako je signal negativan, vi biste s njim, recimo, napravili novu listu koja bi bila nula ako je negativan, jednaka signalu ako je signal pozitivan, ili biste prosto apsolutnu vrednost signala ako se radi o dvostranom ispravljanju izračunali. E sad, jedna stvar koju smo spominjali
su bili digitalni instrumenti i ovdje imam jedan zadatak, zadatak broj 9 koji se odnosi na digitalni instrument koji kaže kako možemo, kolika je rezolucija određene AD konvertora koji može da meri napon od 0 do 5 volti. Ja sam ovdje dala jedan konkretan AD konvertor i njegovu sliku, pa možete da odete da vidite kako on izgleda, pošto se trudim kad god to mogu da zadaci koje vam dajem budu vezani za realne postojeće instrumente i da odgovaraju realnim laboratorijskim primjerima. Kad to ne bude bilo moguće, ja ću vam naglasiti da su zadaci, da kažemo, u potpunosti izmišljeni ili simulirane merenje. Ova kartica na analognim ulazima može da meri u opsegu od minus 10 do 10 volti sa rezolucijom 16 bita i ona bi trebalo da meri signal u opsegu od 0 do 5 volti. Postavlja se pitanje koliki je korak kvantizacije i kako možemo da povećamo rezoluciju ovog signala. Pa vrlo jednostavno, pošto ona može da meri od minus 10 do 10, 2 na 20 volti, a onda ukupan opseg ovog AD konvertora kroz 2 na 16, znači ona ima korak kvantizacije 0,3 milivolta. Međutim, sećate se da smo pričali vezano za Arduino da na nekim uređajima možemo da povećamo rezoluciju tako što ćemo tu kvantizaciju da preslikamo u neki manji opseg. Pošto ja znam da moj senzor neće davati merenja od minus 10 do 10 volti, već od 0 do 5 volti, to znači da ja na opsegu 5 volti mogu da iskoristim ovih 16 bitova. Konkretan ovaj hardware vam to omogućava. I ono što mogu da dobijem 0,08 milivolti korak kvantizacije umjesto 0,3 milivolta. Ok. E sad, također zadatak broj 10 se odnosi na analogne merne instrumente koji se samo traži da instrument sa pokretnim kalemom ima nekakvu vrednost od 10 mA, ovo je već izmaštan, ne postoji ovakav ili kapar ja nemam u laboratoriji, gdje je unutrašnja otpornost 300 ohma i treba da se izračuna koliki je šans za merenje 30, 50 i 100 mA. Obično u ovakvim zadacima tražim i da nacrtate šemu koju ste malo pre vidjeli, pošto su vrlo jednostavan račun koji je malo pre već bio pokazan. Ja ću vama ostaviti da ovo izračunate i da proverite kako izgleda. 11. zadatak kaže da je dat napon oblika 2 plus kosinus 2 PFT, gde je frekvencija 100 Hz, koja je dovedena na ulaz instrumenta sa pokretnim kalemom, koji meri napon, i na ulaz instrumenta sa pokretnim gvožđem. Postavlja se pitanje kolika su pokazivanja ova dva instrumenta, ako se pretpostavlja da su unutrašnje otpornosti instrumenta zanemarive. Sad obratite pažnju, u ovom tipu zadatka vam uopšte ne tražim da uzimate unutrašnje otpornosti u obzir, što je bila glavna stvar za naponsku i strojnu vezu. I postavlja se pitanje koliko vrednost će pokazivati instrument sa pokretnim kalemom ako je prethodno prošao kroz kolo za dvostranje ispravljanje i pod pretpostavkom da su diode idealne, što smo već rekli, da u većini slučajeva nisu. E sad, ono što ovdje treba da izračunate je bukvalno sve, znači srednja vrednost, srednja vrednost, efektivna vrednost, pošto imamo instrument sa pokretnim gvožđem, znači efektivna, pokretni kalem srednja, pokretni kalem za dvostrano ispravljanje. I jedino što ovdje nije dato je pokretni kalem i jednostrano ispravljanje, ali vrlo često u zadacima dam sve moguće realizacije, tako da teško da će nešto da vas mimoiđe. Instrument za merenje sa pokretnim gvožđem i pokretnim kalemom znači, se traži. Prikazani su na naslovnoj strani dokumenta, ko bude hteo neka pogleda kako tamo izgleda. Voltmeter pokazuje srednju vrednost i srednja vrednost ovog signala se vrlo jednostavno računa i vidi se negde da je to 2 plus ovaj kosinus osciluje oko nule, tako da je to 2 volta. Sa pokretnim gvožđem, efektivna vrednost signala, sećate se onoj formule s početka, integral od 1 do koren, 1 kroz t, što množi integral od 0 do t, u na kvadrat od t dt, i zamenite ove vrednosti, dobijete vrlo jednostavno 2 na 12 volti. Ako se sećate, instrument sa pokretnim gvožđem pokazuje true RMS i on zaista pokazuje efektivnu vrednost, nema onog množenja sa koeficijentima i da zavisite od kola koje ne moraju biti idealna, kao što su kolo za jednostrano
jednostrano i dvostrano ispravljanje. E sad, voltmetar sa pokretnim kalemom i dvostranim ispravljanjem pokazuje srednju vrednost. I pošto je ovaj signal, da kažemo, veći od nula, uvek će biti srednja vrednosti, jednak srednjoj vrednosti signala. To možete da, ako nacrtate ovaj signal, pošto je plus 2, jel tako, on će biti isti, apsolutna vrednost ovog signala će biti ista kao malo pre. I za kraj su ostala još dva zadatka. Jedan se tiče digitalnih instrumenta, pošto smo rekli da AD konverzija može da bude neka vrsta digitalizacije signala i Arduino, to jest mikrokontroleri, to rade. I rekli smo da ako je najveći opseg koji recimo možemo da merimo sa AD konverterom 20 kHz, postavlja se pitanje da li možemo da merimo govorni, to jest audio signal, čiji je opseg od 20 Hz do 20 kHz. Pa ako bismo hteli da kompletan audio signal prođe, odnosno da izmerimo sve frekvencije, mi bismo morali da imamo bar duplo veću frekvenciju odabiranja od najveće frekvencije na signalu. Najveća frekvencija na ovom audio signalu je 20 kHz, što znači da bi naša frekvencija odabiranja morala da bude 40, pošto na raspolaganju imamo samo 20 kHz ili kilo samples per second, samplova, to je odbiraka u sekundi, od ovo SS i SPS, to onda znači da ne možemo da merimo prvi signal. Kaže, da li možemo da merimo EKG signal, sećate se sa uvodnog predavanja, o njemu sam vam pričala, koji je opseg od 0,5 do 100 Hz, pa naravno, znači nama je za EKG signal dovoljno 200 Hz, duplo više od maksimalne frekvencije, tako da 20 kHz je sasvim dovoljno veliki opseg ovog instrumenta. Kaže, temperatura u sobi. Koliko često se menja temperatura? Pa obično ljudi mere na 15 minuta, ali da kažemo nešto najbrže što može da vas zanima je na sekundu. Prema tome, ako merite na sekundu, znači da imate 1 Hz. Ako je 1 Hz, onda maksimalna promjena na signalu, onda morate da merite sa 2 Hz. 2 Hz sigurno ulazi u 20 kHz. E sad, ovo poslednje je malo interesantno, pošto u većini slučajeva mikrokontroleri i AD kartice su realizovane tako da imaju jedan AD konverter koji se multipleksira. I kad vam proizvođač kaže, to morate da proverite u datasheetu, u uputstvu za instrument. Ako vam proizvođač kaže 20 kHz multipleksiranih signala, onda morate da vidite koliko imate kanala na kojima želite da merite. Recimo, ako merite jedan kanal, na njemu sigurno može da bude frekvencija odabiranja 20 kHz. Ali ako merite dva kanala, 20 kHz se deli sa 2. Ako merite 5, 20 kHz se deli sa 5. E sad kaže ovako, EMG signal je u opsegu, to onaj signal električni sa mišića koji sam takođe pokazala na uvodnom predavanju, se meri od 0,5 do 500 Hz. To znači da je frekvencija odabiranja ovog signala bi trebalo da bude 1000 Hz puta 20 kanala 20 kHz. Znači, to može, ali knap, da tako kažemo. U većini slučajeva ne bi trebalo da radite te knap opcije praktično, ali teorijski ovaj AD konvertor to može da iznese pod uslovom da ima 20 analognih ulaza. I na kraju, zadatak broj 13, koji kaže da je na slici prikazana, ovo je fotografija jednog instrumenta iz laboratorije, prikazan je DMM i pitanje koje se javlja koje vrednosti napona se mere u tačkama koje su označene na instrumentu. Pa vrlo jednostavno, ovde se meri ovo što vidite kao oznaka za naizmenično, efektivna, a ovde jednosmeran DC napon ili srednja vrednost. Ono što bih vam takođe preporučila kao nastavak ovom klipu da uradite, u sekciji laboratorijske vežbe smo u obliku demo vežbi snimili ono što vam dolazi na gradivo prvog kolokvijuma i vežbe koje nije moguće da uradite u laboratoriji prosto zbog ove pandemije. Pogledajte tamo, prva stvar, analogni osciloskop, druga, digitalni osciloskop, mada smo već prolazili kroz neke klipove, i molim vas da obratite pažnju na merenje napona i struje, pogotovo na korišćenje ovih analognih instrumenata, i pogledajte, obratite pažnju na izvođenja koje se tamo nalaze. Mislim da će vam biti jako korisno i da sada sa ovim predznanjem možete da pogledate te laboratorijske vežbe i klipove koje su pripremili demonstratori.